Nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. Pre nego što započnem razgovor sa momcima koji su pored mene, evo, podelit ćemo 4 magazina Lisa. 011-265-0485 je naš broj telefona. Drage dame, javite se, mnogo zanimljivih recepata, a i ovako mnogo zanimljivih i korisnih savjeta i intervjua. Dobar dan, dobro mi došli. Sad ovako zvanično. Sa mnom danas Milan Đukić, pevač, i Bojan Tubić, frontman, gitarista, tako, grupe Talasna dužina. Kako ste? Odlično. Odlično, jel da? Nova pesma izašla, spot odličan, sve odlično, pa nema razloga da vi ne budete... Jako smo srećni, raspoloženi. Ono što mene zanima, kako ste birali pesmu kojom ćete se onako malo šire predstaviti javnosti? Je li to negde velika odgovornost? Je li bilo negde i treme, pa razmišljanja, pa ovako, pa onako? Pa jeste velika odgovornost, pošto dugo već sviramo uživo, naravno, to nam je glavno. I prepustili smo negde našim, pre svega, prijateljima i velikim autorima, kao što je Aleksandra Milutinović, koja je radila ovu pesmu, i njen saradnik Nikad Petonjić. Tako da su oni negde prepoznali da je to naš stil i totalno su bili u pravu. Po čemu se razlikujete od ostalih bendova? Ja generalno ovde volim da ugostim ljude koji se bave kvalitetnom muzikom pre svega i uvek ih pitam, pa toliko je bendova, po čemu ćete se izdvojiti? Pa probat ćemo da pre svega našu dobru atmosferu u našoj ekipi prenesemo, kao što do sad radimo, što kaže Boki, na live nastupima, na svoje goste, na svoju publiku. Do sad nam je to polazilo za rukom i što se kaže, tako smo nekako pravili svoju priču do sada, pa ćemo i od sada pre svega. Bitna je ta energija, dobra atmosfera i da se na kraju krajeva svi dobro zabavljamo. Ja samo da vam kažem da vas toliko hvale, ali stvarno da vas toliko hvale, da ste toliko energični, da toliko sve to ima nekog ritma i da ne postoji pada energije, nego isključivo energija samo raste. To pričaju oni koji su bili na vašim nastupima, tako da... Drago nam je da prepoznaju naš trud, to je bitno. Ja rekao da prepoznaju kvalitet, kao drago, da imaju sluha. Pre svega da se bavimo s tim iz ljubavi, tako da to je ono što je suština. Pa to je ono što se negde i osjeti. Petorica vas je u bendu, ali tako? Tako, jeste. Ko je glavni? Evo, ja sam osnivač benda. Dobro, osnivač benda. I neki menadžer, muzički urednik, sve ostalo. Za sve se ti pitaš. Mada se mi sve dogovaramo, jako smo stvarno dobri prijatelji između nas i tako da to je ono suština svega. Ali zvanično negde uvek je pametno da se neko ipak pita, da se ipak odredi. Ipak mora da se nađe neka sredina u svim tim našim mišljenjima što se dogovaramo. Ipak neko mora da nekad donese odluku šta će na kraju biti od svega, a nekad i iskren da budem, on sam uradi dosta toga. Pa dobro, nije loše. Pretpostavljam da su te stvari neke pozitivne po vas. Za sad mu super ide. Dobro si pokazao, da. Pričala sam i sa momcima iz Amadeus benda, njima je Aca zadužen. Uglavnom svi misle da je pevač glavni za sve, ali u stvari bude obrnuto. To je samo zbog toga što je pevač uvek ispred, pa što, kako naš bubnjar kaže, mene u stvari niko ni ne vidi ko da nisam tu, a pevača svi vide, ali nije tako. Pevač je uvek na udaru, prvi je ispred nas, tako da. Talasna dužina, ja sam pitala otkud talasna dužina, vi ste rekli pričat ćemo o tome kad su upale kamere. Pa talasna dužina, htjeli smo da ime bude nekako metaforično drugačije, da ima više značenja. A inače, osnova je pesma grupe Lebi Sol, Talasna dužina. I njen refren koji kaže koja je tvoja talasna dužina, koji su tvoji pogledi na svet. Jesi li to ti smislio, da se bend tako zove? Jesam. Jesi. Htjeli smo negdje da budemo svi na talasnim dužinama, istim, i mi u bendu i sa publikom, tako da to nam je negdje motiv. Da, pretpostavljam da imate mnogo anegdota sa nastupa, kada putujete tamo, da, evo, on se već smeje. Ajde jedne, sjeti se neke zanimljive. Šta vam se sve dešava i na svirkama i ovako? Ne znam što smem da kažem. Smeš sve? Šalim se. Naravno, jako puno sviramo i van Novog Sada i uglavnom smo i u Zrenjaninu, i u Somboru, i u Pazovi, i u Beogradu, i svuda. Tako da često putujemo, pa zbog toga i u tom putu se svašta dešava. Generalno... Da, taj kombi je čuveni. Da, čuveni kombi je svima valjda onako nekako izvor tih anegdota, ali stvarno ne znam šta bih izvorio. I naš klavijaturista koji je inače fabrika vice. Uvijek ima jedan koji je to šaljivđija najveći. Pa on je inače iz Sarajeva, tako da njemu je humor osnova. U duši. Sve mi je jasno. Na snimanju spota kako je bilo jedna zanimljiva priča, ja bih rekla. I ja volim ako kad je čista slika, sad ja to laički tako kažem, ali to je ono što se meni sviđa. Jel da? Pa spot je radio Veda Djašarević, čuveni režiser naš. Ja obožavam njegove spotove, iskreno da vam kažem. Ne poznajem čoveka, ja ga samo hvalim, ali mi se stvarno sviđaju. I mi smo ga upoznali eto da kad smo radili spot. Trenutno je stvarno jako zastupljen i mi smo to
prepoznali taj kvalitet i potrudili se da to sa njim uradimo i stvarno je ispalo super, prezadovoljni smo. Pa mogu vam reći, dobro ste ekipu okupili od autora preko, vi ste odlični, Što se nas tiče, najbolji. Najbolji, jel da? najbolji. Koji vam je negdje dugoročniji plan da, ne znam, snimite sada u nekom narednom periodu album ili ćete single po single, jer došlo je takvo vreme, ja mislim da je bolje. Pesma po pesma i to je to. Upravo tako. Baš kako ste rekli, vreme je takvo da bolje, trenutno mislimo da je bolje da radimo par singlova i da kako treba izguramo promociju svakog singla, kao i sad smo tek na početku, pa ćemo da se trudimo oko promovisanja ovog spota i pesme, pa ćemo onda polako, a doći će vreme iz albuma, naravno. Grupisat ćemo i sve u albumu. I onda to je negde svima najvažnije, da imaju to sve na jednom mestu. Gdje ljudi mogu da nađu informacije o vama, gdje nastupate i to se pretpostavlja neka Facebook stranica, imate to, jel? Da, imamo naš sajt www.bandtalasnadužina.com i Facebook profil Band Talasna dužina, YouTube kanal Band Talasna dužina, tako da ima dosta. Ajde pozovimo sve da poslušaju, da pogledaju. Ko će od vas dvojice? Ajde, obratite se u kameru. U koju? U koju. Evo, Nušija, kod tebe. Trojka. Da se čovjek obrati. Evo, izvoli, trojka. Slobodno posjetite i sajt i Facebook stranicu, naravno i YouTube kanal, tamo ćete naći sve informacije o nama. I naše žive nastupe. Pa se vidimo i uživo. Eto, to je to. Momci, hvala vam mnogo. Vi ste iz Novog Sada došli da biste gostali u emisiji za Beograd. Lepo, Boga mi. Lepo od vas, što ste nas primili. Naravno, hvala vam još jednom i eto, kad god budete imali nešto novo, znajte da ste dobrodošli. Hvala, vidimo se. Mi ćemo narednih nekoliko minuta da pogledamo šta nam je pripremila naša